Evo smo u ulici Kosančić Čevenac, evo smo u ovoj prostorno-kulturno-istorijskoj celini koja je proglašena 1971. godine, a za kulturno dobro od velikog značaja čak 1979. godine. Međutim, ne možemo da se pohvalimo da smo ovom kulturnom dobru i ovoj prostorno-kulturno-istorijskoj celini vodili računa i brinuli pažljivo, jer se vidi da je ovo u potpunosti uništeno i taj duh koji treba da ostane i da prenese period istog prošlog veka kako su naši Beograđani tada živeli, prosto se skoro i ne vidi. Mi smo se kao Srpski pokret Dveri veoma prošle godine i ove godine borili da se ne donese još jedan takav loš i katastrofalan plan za ovu kulturno-istorijsku celinu. Međutim, taj plan je protiv protivljenja velikog broja građana, evo i nas i Srpskog pokreta Dveri, i protiv nepoštovanja zakonske regulative, on je usvojen na prošle sedmice Skupštine grada. Mi smo ukazali da je cijela komisija za planove koja je usvojila taj plan u stvari napravila dosta krivičnih dela i o tome ćemo pokrenuti krivične postupke protiv svih tih članova komisije. Naravno, odgovaraće i odbornici koji uopšte nisu ni razmišljali zbog čega dižu ruke i zašto su glasali na toj sednici, ali danas smo ovde samo da pokažemo jedan mali deo zbog čega ovaj plan nije trebalo, ali i bez obzira što je usvojen, nećemo dozvoliti da se on sprovede, niti da se primeni. Malo ćemo pričati sa profesorom našim Marinkovićem, a hoću da samo kažemo da smo mi bukvalno preko puta, možete i da snimite, bombardovane Narodne biblioteke koja je potpuno zapuštena, koja u planu se samo, o njoj se govori u samo nekoliko rečenica, znači cilj ovog plana nije da se uradi muzej genocida, žrtava, zločina, već isključivo je to cilj da se urade neki komercijalni i standardni objekt. Koliko se iz ovog plana vidi, mi smo baš izgleda na početku budućeg, nadam se, gradilišta koje nećemo da dozvolimo. Evo je ovde biblioteka, ovde smo mi. To je zona S1, gde je, prema dokumentaciji koja je dostavljena odbornicima, treba da zida preduzeće Mason Royal, čiji je suvlasnik fudbaler Dejan Stanković. Ovde se predviđena stambena zgrada, i to moderna stambena zgrada kojoj uopšte ovde nije mesto. Pa evo da pitamo i profesora šta u stvari mi kao Srpski pokret Dveri, ukoliko bismo se pitali i ukoliko bismo odlučivali šta bismo u stvari ovde mi radili i kako bismo sačuvali ovu kulturnu istorijsku celinu. Dobar dan, profesor. Dobar dan, Rada. Dobar dan našim gledalcima. Srpski pokret Dveri u svom programu za kulturu predviđa da sve istorijske ambijentalne celine, staro graditeljstvo, fabrički kompleks iz 19. veka, sve što je, posebno ono što se nalazi u gradskim jezgrima, da zapravo dobije u budućnosti kulturno-obrazovnu funkciju. Apsolutno je isključeno da takvi kompleksi u budućnosti u sebi sadrže stambenu ili komercijalnu infrastrukturu. Dakle, to su kompleksi koji se po pravilu nalaze na lokacijama koje su od izuzetnog značaja, to su kompleksi koji su sami po sebi arhitektonski i kulturološki vredni, i neprikladno je, a i praktično vrlo teško izvodljivo, da se u okviru tih kompleksa grade stambeni objekti i objekti za komercijalnu namenu. Mi ovde vidimo na ovom planu, ovde ovaj crveni deo, to su objekti za komercijalnu namenu, a ovaj žuti, to su stambeni objekti. Dakle, ovde vidimo ogroman broj vozila. Dakle, apsolutno isključeno da se ovde razvija neki turistički, kulturni život. Zato što je zagušeno velikim brojem vozila, a sad ćemo ovde dobiti još jedan veliki broj novih stanara. Ovde imamo, dakle, komercijalne objekte. To znači da je ovom režimu prioritet
zapravo da na neki način, pravdajući nekakvim ulaganjima u objekte kulture, univerziteta umetnosti i fakulteta primenjenih umetnosti, dakle, da ulaganjem nekim u proširenje tih objekata opravda mnogo veću kvadraturu komercijalnih i stambenih objekta. Mi ovdje ni ne znamo koja će biti spratnost, mi ovdje vidimo da je ovdje spratnost 2-3 sprata koja je prikladna. I također Srpski pokret Dveri i u programu za kulturu ima jedan bitnu stavku vezanu za gradove, da u gradovima u budućnosti, kada se mi budemo pitali, samo arhitektonska komisija sačinjena od arhitekata umetnika može da odobri određeni novi projekat u užem delu grada. Jer svedoci smo da investitori prave grade koje su estetski jako ružne, upravo zato da bi im bila jeftinije, koje su neadekvatne spratnosti, koje prosto se ne uklapaju u arhitekturu naših gradova. A to naravno njih apsolutno ne zanima. Da ne govorimo o kvalitetu gradnje koja veoma osciluje i koja apsolutno u Srbiji nije pod kontrolom. Nezvanične priče su da se najveći deo onoga što se gradi u Beogradu gradi bez dozvole i da se dozvola tek kasnije dobija. To su naravno nezvanične priče, ali ima tu mnogo istine. Što se tiče Narodne biblioteke koja je bombardovana, zaočekivati je bilo da sve pođe od tog projekta, od jedne javne rasprave, šta ćemo raditi sa tim placem? Dakle, da se pitaju ljudi koji su eminentni, kompetentni, da se pitaju na javnoj raspravi šta da radimo, da li da obnovimo zgradu stare Narodne biblioteke, da li da napravimo spomen muzej, da li da se tu napravi park, da li da se nešto treće uradi. Mi Srpskog pokreta Dveri želimo da podržimo svaki projekat koji se na ozbiljnoj javnoj raspravi i od strane ozbiljnih ljudi koji se time bave ceo život odobri, ali nažalost već vidimo situaciju gde Zavod za zaštitu spomenika kulture ne samo da ne reaguje u frapantnom broju situacije, počeo od Skadarlije preko Trga Republike, gondole na Kalemegdanu, dakle, i tako dalje. I sada vidimo da je znači Zavod za zaštitu spomenika kulture odobrio ovo sve što sada rade naprednjaci i dragi građani. Vi ste ti koji na izborima će ili da odobre ovo ili da glasaju za neke ljude koji se protive ovakvim rešenjima i koji neće ovakve stvari da rade u užem gradskom jezgru. Mi znači nemamo dovoljno parking mesta da svoje automobile smestimo i onda naravno da ovde ne možemo da imamo ni kulturne sadržaje na ovoj ulici, a ovo je bukvalno centar grada gde možemo da imamo i turističku i kulturnu ponudu, posebno preko leta. Dakle, vidimo da su mnoge kuće zapuštene, urnisane i da znači sve se nekako prepušta propadanju, da bi onda investitori koji dolaze izgledali kao spasioci, oni koji će nam ulepšati grad, bez naravno i ukusa i bez ikakvog stila. Što mi sumnjamo, mi kao politička stranka sumnjamo u dobar ukus gradskog urbaniste i njegovih ljudi, jer smo se već uverili smo se koliko su arhitektonski bezvredni projekti Beograda na vodi, koliko je pogrešno upotrebljena lokacija, pogrešno do nivoa izdaje nacionalnih interesa. Vi ne možete u centru Srbije, najužem delu Srbije, gde je bukvalno centar svega, da stavite nečije stanove, apartmane, nečije kupatila i kuhinje. Znači, to je protivno zdravom razumu, ima dovoljno mesta u pravcu nizvodno Dunava, uzvodno, ima dovoljno mesta za zidanje stambenih kompleksa. Dakle, mi još uvek nemamo, ni prethodna vlast, ni ova nisu rešili pitanje gde nam je Filharmonija, nova zgrada, gde nam je nova zgrada opere, gde nam je nova zgrada velike nacionalne galerije. Mi sve muzeje i koncertne sale koje imamo, izgradili smo ih početkom, krajem 19. ili početkom 20. veka. To je nacionalna sramota. E, i sada, evo, ovo divno jezgro, umesto da se ovde, ako se gradi, da se gradi nešto u stilu,
potpuno u stilu, u sklopu ovoga, ili umetnički kompetentno, a da se onda taj prostor da isključivo za javne namene, za namene kulture i obrazovanja, a ne za privatne namene. Jer koliko god da bude cena visoka, koliko god da će neko u svoj džep staviti cenu tih kvadrata, to je jeftino koliko vi građani Beograda gubite time što će neko privatno dobiti vlasništvo nad ovom lokacijom. Pa mi bismo upravo trebali većinu ovih prostora da otkupimo i da ih imamo u javnoj svojini, da bismo mogli tu da organizujemo radionice umetničke, obrazovne, okupljanje, pa kada nam dođu kompetentni ljudi iz svih oblasti u Beograd, moramo ih negde odvesti, moraju imati neki sadržaj. Prošla vlast je u Rajićevoj, poslednjoj velikoj lokaciji za gradnju eventualno filharmonije ili opere, izgradila tržni centar. Eto koliko je njima bilo stalo. A ova vlast je u tome doživjela apoteozu prosto tog investitorskog urbanizma, kome je u fokusu samo interes. Samo interes i što veći broj kvadratnih metara za komercijalnu i stambenu upotrebu. Dakle, Srpski pokret Dveri se tome protivi, u gradskim jezgrima ne sme više da se gradi za komercijalnu i stambenu upotrebu, nego za namene obrazovanja, kulture i javne uprave. Nemamo dovoljno zgrada za fakultete, za sudove, nemamo parkove, nemamo parkirališta, ako ništa drugo. Evo ovde divan Vidikovac. I taj Vidikovac nećemo imati. Eto, tako na taj način Srbija vaša, za koju ste se vi izborili, vaši preci, dragi građani, prelazi u polako u privatne ruke. A vi ćete, dragi građani, biti na marginama svega i bit ćete još i zahvalni što ćete biti na marginama, pa vi izvolite, glasajte prema svojoj savesti. Hvala profesore. O ovoj temi i generalno o Kosančićevom vencu ćemo govoriti još nekoliko puta, u stvari sve do onog trenutka dok ne poništimo usvojeni plan detaljne regulacije. Hvala vam puno.